Pre 15 godina sam upisala studije srpskog jezika u Pekingu, a u to vreme najčešće pitanje ljudi je bilo gde je uopšte Srbija. A danas sve više Kineza živi i studira u Srbiji i sve je više Srba u Kini. A šta zapravo danas Kinezi znaju o Srbiji? Pratite našu današnju emisiju kako biste saznali više o tome. 您听说过这个国家吗？听说过这个国家啊，您知道这个国家具体的不太了解。您对它有什么了解吗？没什么了解，忘了。这总统听说过，他叫啥我忘了。没有听说过。听说过塞尔维亚，刷视频的时候刷到了啊，这是旅游的介绍一些。听说过啊，主要是在奥运会上，包括世界杯上听说过这个国家。篮球上面可能了解多一些。塞尔维亚的约基奇是塞尔维亚的吧？可能是。您知道这个国家在哪儿吗？东欧吧，在东欧吧。听说过呀，塞尔维亚民族就是史南斯拉夫民族中的一支嘛。然后呢，它就是很早之前就存在塞尔维亚王国。然后这个塞尔维亚王国后来被奥斯曼帝国吞并，然后在被奥斯曼帝国吞并之后，在一战前巴尔干战役中，然后夺取了它的南部地区，后来在一战里头被奥匈占领了，但是后来随后那个塞尔维亚那个义勇军又夺回了他们的首都。二战之后跟斯洛文尼亚、克罗地亚整合成了南斯拉夫联盟，就是对历史和国家很感兴趣。塞尔维亚名人近代的我其实觉得我就认识他那个总统啊，那个武契奇总统。了解一点。塞尔维亚就是一个欧洲的一个小国吧，风景特别的美丽。而且我们小的时候经常看南斯拉夫的电影，因为那时候对这个整个南斯拉夫的印象就是特别的好，就是一个特别美丽的国家，所以现在它免签了。我也特别的想去看一看，那么由于3年的疫情吧，这个愿望一直也实现不了。那么现在疫情过去了，这个机会也来了，所以还是想去看一看。听说过，就是前南斯拉夫嘛，这个一个著名的一个领导人铁托先生，是吧？这个另外一个在几十年前，我们经常都看到这个南斯拉夫的电影，比如说《乔》啊，比如说《瓦尔特保卫萨热窝》。哎呀，这个电影呢非常好看，这个里边呢，这个电影呢，让我们回想到很多第2次世界大战时期的一些情况，所以呢，也很希望有机会呢，能够到前南斯拉夫，也就是塞尔维亚。这个美丽的国家，据说是很美丽的一个国家，啊，去看一看，啊，希望能够有这个机会，也欢迎我们塞尔维亚的朋友们，到我们中国来，也看看我们美丽的中国，啊。Saro, mene zanima koliko stanovnici Srbije znaju o Kini. Jedva čekam vaše informacije. Zdravo Jelena, ovde kod nas je malo drugačija situacija s obzirom da smo mi jedna mala zemlja, a vi ste Kina je zapravo jedna od najvećih zemalja na svijetu, jedna od najstarijih civilizacija, zapravo najstarija civilizacija. Logično je samim tim da ovde kod nas ljudi uglavnom znaju neke osnovne stvari o Kini, a hajde da vidimo šta naši sugrađani kažu o vašoj zemlji. Kinu znam kao jednoj od najvećih zemalja na svetu, po jednom od najvećih svetskih čuda, kineskom zidu, kineska hrana. Pa o Kini ne znam baš previše, ali znam da je to najmnogoljudnija zemlja na svetu. Znam da su naši prijatelji već dugo da nam pomažu u razvoju Srbije. Znam da je vredan narod. Sad sam se uverio koliko grade po Srbiji, koliko su vredni, za njih ne postoji kiša, sneg, noć, dan, rade marljivo i vidim da su potpuno posvećeni poslu koji su uzeli u Srbiju. O Kini? Pa o Kini znam da je jedna od najstarijih civilizacija, drevnih, da ima vrlo interesantnu kuhinju, da ima puno ljudi i recimo interesantnu umetnost, veoma ukorenjenu u tradiciji. Šta o Kini znam?
U tako velikoj zemlji koja predstavlja najljudskiju zemlju u svetu sa 1.400.000.000 miliona stanovnika, mislim da bi trebali mnogo više da znamo nego što znamo. Znam da je to po površini treća zemlja u svetu posle Rusije i Kanade. Glavni grad je Peking, predsjednik je Jinping. Postali su druga ekonomska sila u svetu, a čini mi se da su i treća vojna sila u svetu. U našoj Srbiji ima jedan broj Kineza koji su posljednjih 20-25 godina doselili, koji rade, koji žive od svog rada. Po nekom proračunu, koliko sam upoznat, ima ih u Srbiji negde oko 15 do 20.000. I to što znam ja o Kini, mislim da malo, ali ja bih rada da odem tamo, pa da je vidim uživo, da se uverim u sve to i siguran sam da bi to saznanje obogatilo i moj mozak.